Jelena Kostić-Čobanović, bivša profesionalna odbojkašica, uplovila je u svet preduzetništva pre više od 10 godina. Ona je čak čitavu deceniju držala jedan butik u Staroj Pazovi i, iako nije ni malo lako biti žena preduzetnica, uspevala je da se izbori sa svim izazovima koje ovaj životni poziv nudi. Tih 10 godina u preduzetništvu je mene kao ženu i kao čoveka izuzetno oblikovalo. Upornost i istrajnost sporta su se pokazali kao divni kvaliteti u ovom poslu. Naučila sam mnogo toga i shvatila da stvarno svaka od nas i svako od nas kada želi nešto može to sve da ostvari, da je okej, da kažemo biti manje uspešan u nekom trenutku, ali da to ne znači da treba da se odustane od svog plana i od svog cilja, treba da se napravi možda bolji plan i da se ponovo krene hrabro ka ostvarenju istog. Rezultati projekta koje je sproveo NALED pre par godina pokazali su da su žene vlasnice svega 31% preduzetničkih radnji u Srbiji. Jedan od glavnih razloga zbog kojeg se žene ne upuštaju u svet preduzetništva jeste razlika u obračunavanju naknade za majke preduzetnice i za zaposlene žene. Pa tako, majka preduzetnica mora sama da uplaćuje sebi doprinose, jer u suprotnom neće imati ni staž, ni zdravstveno osiguranje dok je na porodiljskom. Pored toga, majka preduzetnica će imati samo godinu dana odsustva koje god da joj je dete po redu. Svesna sam i itekako upućena da se pokrenula cela priča, da se dosta toga radi po tom pitanju, ali isto tako smatram da što više nas žena preduzetnica priča o tome da će glas stići dalje i da će možda neke stvari biti i brže i lakše završene. U korist naravno svih žena koje su hrabre i koje naravno osim što žele da budu uspešne u biznisu, da se ostvare kao žene i imaju pravo naravno i za svoju porodicu da se bore i da uživaju u njoj. Subvencije i krediti svakako su sve prisutni u našoj državi, no ipak izazovi koji se nameću ženama su daleko složeniji da bi se na njih odgovorilo kratkoročnim merama. Stvaranje klime koje stimuliše samozapošljavanje žena i stvara preduslove za adekvatnu brigu o deci upravo je najbolja dugoročna mera pronatalitetne politike na kojoj državne institucije treba da rade.